idemo ponovo pun ekran, sad što mi je tako lakše. Tako mi je lakše sve da vidim. Vidaju, vodaja, privaju peraja, okej. Okej, dosta rudesanja. Rudesanja, se. Imamo Diamond Sword koji verujte nećemo da vradi. Ima smo i 2. Nema više Petra i ja param da go mislim. Brate, da li ste shvatili da ste vi mene napunili maksimalno? Maksimalno, znači ona maksimalno. Ajde. Ja. Spoj sam se. Ne ponovo ću ovdje da upadnem da se ne mogu ni izvući. Ona meni ne radi tu prova. A da. Baka! Fuck. Baka je. Da. Brate. Ono. I je. Puno ih je, gre. Jedan hit. Te koliko smrti imam. Brate, novi rekord. Brate, rekord veka. 12.224 minut, da se osvestim. Dobro, umrlo sam 1.224 puta, što nije nikakav rekord za mene, ja mogu da umrem i milion puta. Dakle, to nije nikakav rekord. Dobro, dan Kilaura. Čovjek lupa ko nenormalan, meni je ovo not respawn sada. Meni sve baguje. Sve mi baguje. Grozno. Meni je 2 FPS-a. Čekaj da se malo smirim. A još se sejtrasima kad igram. Nema ovoliko igrača. Meni raste do 100 FPS-a najmanje. Ja mislim da... Jer mogu da vadim igrače ovdje? To je stvar. List. 21 igrač. Pa nije mi katastrofalan FPS. Se je, ali ne vi. Pa se dobro. Vati se gore. What the fuck? Jer ovo fair? Ili kako se zove onaj hack? Kako bre? Kako se zove hack? Dobro. Idete hack. Jeste hack, pravi da mi se popravi svijet, znači idem kod njega. Jeste hack, udara me. Jeste hack, kad me udara, a okrenut je, spačila sam ga na 30. Šta ćete tim sa cheaterom, nije mi jasno.
Koliko snima? Minuta. Novi rok. Jebate otrote! Lepni sir, čoveče. Gdje si ga napravio? Ak te... Što njemu ide prijava? Ček, meni da se popravi FPS. Ja, vidi, što kopa blokčići, pa ti ne mogu da se iskopaju bote jedan. Pa ti ne mogu, ti su tu postavljeni i ne mogu da se iskopaju, znaš ti to? Znaš ti da oni ne mogu da se iskopaju? Što pokušavaš? Da uzmeš taj srep, šta će ti srep jebote? Kad moram. Moram, vidite kjer. Čekaj broj. Ja ću da disconnected to kliknem. Sorry. Ovako. Moram se naviknuti da igram sa ovakvim FPS-om. A gledaj, uopšte nema anti-knockback. Uopšte ima anti-knockback. Ima. Nije pak serveru. Čekaj, vidjet ću mu sada. Kjela, ja mislim da je ovo. Da. Ping mu je dobar, a što je ovo Kiraura nisam kriva. Kiraura vidimo Zero što se uparilo dobro. Dobro, lepa Kiraura momči. I... tako će sigurno bolji hakera. Pa... Anti-Gamez je bolji haker, on ima Kirauro i sve. De, pobe se. Kako onaj medu ima, jaj, kako je sladak. Ak smetam. Ok, ja sve imam u inventoriju, ja sam kanta za otpaktke. Ajde, besi broj kući. Au, lag. Koliko traje? Tripsa sad. 8 minuta. 8 minuta traje. Čekaj. Tenax se boost. Čujem ga? Čujem ih? Span! Osteban! Osteban! I 30 minuta. Minutas, ok. Nisam se još navikla na ovo da ste tu, tako da, nemam blage veze, iskasili smo Janesa, super. I nemam pojma šta ćemo sada da radimo, meni je ovo zabavno igrati. Dobro, sedite kad skasim iskreno, da. Prekasit ću te, koliko mogu. Snark
ja ne znam šta rade ovi hakeri vise ovdje. Kad postanem, ako postanem herper, znači imaju zarete, pan 4 ever. Glasom. Meni sa glasom bolje. Mogu da se rudiram i grupiram kako hoću. Kradi. Ovo nije Faxons. Nije Faxons, drugari, ali IP je u naslovu klipa, kao i uvek stoje IP u naslovu klipa, nikad kad ga ne stavljamo u deskripciju. Posto na naslov ljudi najviše... What the fuck? Koga ti raveruješ? Seri mene? Dobro, gledaj spotter. Frasića. Sa pivo. Okej. Sarim se. Leven 411 je haker. Meni se barem čini da je haker. Koliko minuta? Meni uvek koliko minuta. Zato što hoću da bude negde pola sata najmanje. I ne samo u mojoj priči, nego u trasenju hakera i tih čučabajača. Idemo dobro. Ipak ne idemo dobro. Ipak ne idemo dole od budara, Raven 411. Kolega Kirauroviću, kako ste slatki sa tom Kiraurom? Šta je to? Huzoni, Knodus? Šta je to? Šta je to? Pa šta je to, drugari? Pa je to Huzoni? Je to Huzoni? Ili je Knodus? Knodus. Šta je bilo? Koji je to hak? Onaj pade dole, nije mi bitno. Pa koji je to hak? Ravene, pa koji je to? Pa koji je to hak? Koji? Pa koji je, ble? Pa koji je to hak? Joj, to je zlatak. Skin ti je zlatak. Skin mu je zlatak. Koji sad gore? Skin mu je zlatak. Kirauro mu nije zlatka. Znaš? Propona sam se kore beba. Dobro. Sezam se malo. O, tako je radak skin. Sviđa mi se skin. Stvarno mi se sviđa skin. Ali od tebe dura banao, ne bi trebao ponovo da koristiš hak. Sharpness 10, okej. Nema. Neću da vidim, pošto ga ni nema. Ja, tako mislim. Snimit ću. Istam baro ime. Istam samo tako, drugari. Super. Neka herperu, sve bana. Skoro ću još jedna da banuje. Ne mogu. Super. Čekaj.
Mogu da bana Ovnerla? Ako postaneme Herobrine. Ma se Herobrine bana Ovnerla? Nemam pojma. Ja bi lekla Mose. Na Čiterobre. Na Čiterobre. Rovčin Čiterobre. To nikada nije čuo. Ja ne se. Jaj. Bolje da čuva Sarbnis 10. Odih ma koliko hoćeš. Zato ih i snimam. Opet sam ubarala lafar kao među slovima. Ne idem, čapačam. Ju. Dobro. Dakle, ima ih ovdje ko su tih mrava. Taylor, kad si cheat, fuck. Kad si cheat, momči, nervirajte se malo, molim vas. Te ja se ubija ko niko. Ja nemam kilauru, ja imam cijelu opću, kako sam nazvala svoj mis. Koliko si snimila do sad? Kako se zove onaj Monej? Kov? Raven. Straničar, Raven. AFK. I da, kad ste se čuli, svirala mi je Kačusa, moja omiljena ruska pesma. Rascvjetali javrani Rusi, Vihađila, Brankačusa i tako dalje. Postoji jedan item koji treba da useti. Ostanite savjeti, ako ste smaču ljudi. Onda možete se počepiti svoje baby Andor. Kako to jesti? Te me usivajte. Super, ja već usivam i mene je Avnilo jedva vratio. Znači zamaro da mu odem. Znači da me nije vratio, zamaro bi mu otislo, to se neće ponoviti. Nikada. Šta svetli viselimo sira? Ajde vidjet ću posravno što se uploadu drugi klip na YouTube koji sam snimila u 7 sati ujutro. U 7 sati pa sam rekla u klevet, pa sam sad tek ustala. Nisam sad tek ustala, nego na početku klipa. Kad sam počela da snimam, tad sam ustala, posto gledam. To je bilo. I meni je brat. Meni je brat Turo. Šalim se, brat u igrici. Legend i vlasnik. Legend i vlasnik, znači isti nam je prefiks. Kako mi se ovo desilo da mi ispadne, ne znam. Kika. Ovo prava Kika. Kika je YouTuber. Kika je YouTuber. I sad me morate čekati da promenim skin. Pošto imam Duratov skin, pa ću malo
na njemu da snimam. Morate me čekati. Vidimo se. I evo nas ponovo na Durletovom skinu. Ponovo. Pa s mene ponovo. Evo nas na Durletovom skinu. Gdje je on odavde? Kako tanak ovaj diamond? What the fuck? Check. Fair. Smoothie Fierce. Rock fair. Gdje se ono... Ama ne. Joj. Stores. Skyned Moon. Gdje se podesava ono FPS i to? Joj, pozadinu mi ne gledajte. Smoothwood. Stabilan. Fast render. Dobro, nešto sam pokvarila 1.7.2 verziju. Da. Nešto sam mi pokvarila. Vidim se skin. Nije da se ne vidi. I smo. Morali smo samo log launcher. I sad meni se čini da je sve se hakera. Vidi. Ovdje imam baš puno. Vidi meni FPS. Kako da ga stabilizujem? Jebote, kon... Šta je ovo? Oh my god, šta je ovo zeleno? To je rakometar. Profiles. Dobro, ovo radi kao podmasano. Mi moramo da idemo u PvP. Nema nebitnost, to će nam lagovati to. Bizbo je XX, Turo je XX, ovnero. Nego nam se ne vidi praksik. Stvarno mi se. Priznajem da sam se ubrasila ovnero. Ko je tamo? On je neki pro u PvP-u. Wow. Bravo, Marko, bravo, pokibe. 1, 2, 3, ginemo sad svi. Što? Odakle se on pojavi, brate? Mislim da... Jaj... Puka je velika. Ne znam sad, da li me čujete? Utisat ćemo na 10. Bibi debil. Šarl. To nije Bibi debil 2, Bibi debil 3 i Bibi debil 4. Čarim se.
naravno. Ajde, dobro. Kako? Koji vam... Šta im je? Ja, ima se srokne s ovoga dole. Jaj, nemam pojma ko je jači, ja ili on. Meni posto laguje. Ja, ne vjerujem. A ovo je... Kill Aura, ovo je Kill Aura, Kill Aura, Kill Aura. To se uči na Duel Legend. Najveći cheater. Ti si najveći cheater. Vikingcraft. Koje sve imena postoje. Vikingcraft, Serbcraft, Diamondcraft, ovo je network. Vikingcraft, Diamond, Serbcraft, Macacraft, šta ima? Šta sve ima? Sve craft. Osim... Sam Ovneru hteo ubije. Ovner me hteo ubije zato što je za mene Diamondcraft, a on je promenio u network server. Sad se ja ne mogu navići na to. Nemam pojma kad ćemo Herbrara. Nemam pojma. Nije nebitno. Važno je da ja urovim ove. Ignorisite me što sam se poratovim skinom. A brat lepo izgleda. Lepo izgleda. Ne oči, nego... Ovo! Nasad. Tača mu lepo izgleda. Čekaj. Dobro. Ima neki strusalića, okej, nebitno. Nemam ja armor. Pošto je Makabot iskupila sve u PvP-u. I to ćemo ovdje kao na hipotromu. Sam morao da padnem. Jo. Se sećate da... Se sećate da je ovdje bila Durotova gravića. Sad je ovdje Steve. Steve na koga ne mogu da naskočim. Sad je ovdje ski. Čekaj. Kilo je znači tako, ne znam, tim visok. Aj, sasto. Pita ga zašto će mi dostavi, a ovo je... Nemam pojma šta. Ne znam, ja mogu da odem i da spavam sad. Samo... Tačno... Pa si ja ko Ovner ovdje se neki ponasam. Ja ko Ovner se ponasam, okej, nije to ni bitno. Nego, što nema ovog ovdje... Što nema, kako da nazovem ovih leptićih slova ovdje. Sada što smo 1.7.2 verzija. 1. je izašao pre nego što je server postojao.
tad je isasla ta verzija. Ali server je i dalje otvoren od 1.7.2 do 1.8. ne znam, .9. Eto. Znači sve... Što mi se ovo? Experience srak. Ok. Znači, ako neko ima slab kompjuter, snimam pola sata i pola sata pričam o mojoj priči. Ok, raspričala sam se kao i obično. Još malo da se vraćavam i nismo nikoga ulovili. Ulovili smo neke, ali ne znam jel se vide. Pa ćemo ići još jednom. Još jednom ću otići. Samo da enchantam sword. Samo da enchantam sword. Nemam lapisa. Mislim ima tu lapisa nego... Kilauro. Kraj premium, aha ko je. Premium rank je... Premium je rank na... Sky. Sky. Jo, Sky. Ko je Sky? Premium je rank na... Gdje se... Odu ja za... prosio se da ga ne banuju, super. Lepo je to kad se čovjek uprosi. Ja imam ovdje. Ovdje. Moja Kilauro. Šarom se. To nije Kilauro. Ja sam se svima drugar ovdje, nego... Jako. Sam to ja njega ubila. Postoji mi invisibility. To, skoro snimamo 1 sat. Vidimo se.